Međunarodni olimpijski komitet odobrio je 5 novih sportova na igrama u Los Angelesu 2028. godine. To su bejsbol, kriket, skvoš, lakros i flag futbal. Da li je ovo podstrek za bejsbol timove u Srbiji, proverit će naš reporter Nikola Pavlović. Nikola, pa imat ćemo i naše predstavnike na olimpijskim igrama ili da ne idemo toliko daleko u ambicijama? Nadajmo se tome, Nevena. Bejsbol je došao u Srbiju u krajem 80. godina, 90. je već počeo aktivno da se trenira i ja ću sa trenerom bejsbol kluba Vojvode proveriti da li će naša država imati svoje predstavnike na olimpijskim igrama narednim. Gospodine Kojiću, recite nam kakva je situacija sa našim timom. Dobro jutro. Pa velika je radost, vest koju smo čuli juče, da će bejsbol ponovo biti uvršten u program olimpijskih igara. On je naime već bio na programu olimpijade 2021. u Japanu. Nažalost, u Francuskoj ga neće biti, ali za 28. godinu u Los Angelesu ponovo je na programu. Mi smo imali veliku šansu te 2019. godine na kvalifikacionom turniru u Bugarskoj da se po prvi put nađemo na olimpijadi. Doduše, put je bio dugačak, jedno tri kvalifikacionog turnira su nam bila potrebna za tako nešto. Nažalost, nismo uspeli, zauzeli smo četvrto mesto na tom kvalifikacionom turniru, ali evo sad se aktivno pripremamo za narednu olimpijadu, pa prvi korak već je predstojeće evropsko prvenstvo koje će biti naredne godine, koje će biti održano upravo na ovom terenu gde se mi danas nalazimo ovde. I kako teku pripreme za to? Momci treniraju, doduše, upravo je završen, ovog vikenda je završen Kup Srbije, osvajač je Beograd 96, sezona sada polako se završava za 2023. Biće kratka pauza preko zimskog perioda i treninzi u zatvorenom, a onda već od februara smo ponovo na ovom terenu i aktivno se spremamo za jul mesec kada će biti najveći testovi ovde. I želim vam puno sreće u tome, a da li možete sad evo da probamo, da pokušamo da ja udarim jedan put? Ma naravno, zato smo ovde, samo to želimo. Kako, šta kažete, gde da... Dođi nam. Gde da se stane, kako? Okrenimo se na ovu stranu ovamo. Na vamo, dobro. Jeste desnoruk? Kako, da. Znači kako ide stav? Uzmite ova ruka gore, ova dole. Dobro, znači dve ruke. Ovako. Dobro. Ivona će da baci loptu jednu ovde i vi ćete probati udariti tamo do Davida. Dobro, a kakav pozicija, stav? Noge ova... Ivona, pokažite. U raskoraku ili... Malo zavijete noge. Malo, dobro. Držite palicu ovako kod obraza. Kod obraza? Ali šake, šake. Aha, dobro. Šake. Aha, dobro. I samo gledajte loptu i... Dobro, verovatno ću promašiti, jel ajde, da probam. Ja vezi. Znači, na dole. Ajde, još jedno, nešto. Još jedno, možemo. I, ne vidimo. Baci drugu iz rukavice. Eto ga. Bravo. Jel ovo neki pojan ili nešto? Nije. Ovo je lepo za početak, ali da bi bilo zaista dobar udarac, morali bi preko one ograde tamo da je udarimo. Dobro. Znači... Treba trenirati. Okay. Hvala vam, želim vam puno sreće u daljem radu i na predstojećim takmičenjima. Nevena, poželimo eto, puno sreće našim bejsbolašima, se tako kaže? Da? Eto. Eto, nova reč. Sad ćemo da proverimo da li si ispravno rekao bejsbolaši. Hvala Nikola i tebi i tvom treneru ovoga jutra.